Brak se Junior Jacko. Nisam ništa pila, majke mi danas sam... Još sam i na treningu bila. Pa brak. Kao brak. Kao takav. I naravno ne zaboravite da kliknete subscribe na Mondo YouTube kanal. Mičika. Mičika je pesma koja je skoro izašla, koja je nastala u saradnji sa Tozlom. Ja sam joj zavoljala onako na prvo slušanje i nosim jako lepe uspomene sa snimanja spota koji je bio u Abu Dhabiju. Prvi put sam tada bila u Emiratima i jako mi se dopalo, samo što sam i tamo osiromašila. Ali, eto, to je, navikla sam se sad na te, na to stanje i na to siromaštvo, pa eto, sad nemam problem da pričam o tome. Bezobrazni bikini. Izvini, bikini, od sutra ću. To su stikovi neke pesme, onako vrlo komične koje sam ja krenula da pišem, a nastali su u trenutku kad sam se prejela u Italiji. Ja dosta izbacujem tih nekih fotki u bikinima kad sam u takvom okruženju, pa eto, možda je to ljudima asocijacija. Dalje, estetski zahvati. To valjda večno intrigira šta sam ja to radila na sebi, šta nisam. Masovno pričaju i da sam sve radila i ja volim da kažem da neka bude u pravu, sve sam radila i sve moje, vaše, sva sam umjetna, što bi rekli braća Hrvati. Plagijat. Plagijat, simboličan, odnosno definitivan naziv za moju novu pesmu koja će izaći početkom septembra. Pesma govori o jakim ženama i posvećena je svim jakim ženama i idemo feminizam, jači organizam. Jako je nekako lična i jedva čekam da čujete. Kaj Ostojić, Kaj Vikler? A dobro, to su. To je već tako bajato. Pa mislim, da, bilo je davno. Ja njega poštujem jako kao umetnika, kao muzičara i puno ću ga poštovati. Ljude, najviše zanimaju stvari o kojima mi ne volimo da pričamo. Provela noć sa Johnnyjem Deppom. Dobro, slikali smo se jednom i odmah sam s njim provela noć. Ja kontam da bi ljudi baš voljeli da su bili na mom mestu i eto, onda ovako nešto iskontrolisali da sam provela noć sa njim. Hvala vam što ste nas gledali danas. Gledajte i dalje.